Ja sam bio klinac, bilo ono najgore vreme, benzin na flašama, ništa ne radi, ništa ne može se kupi, plata 5 maraka koji toliko... Znači normalno. Normalno, da. I moj ćale, nešto smo žurili kao i normalno, nema nikakvog autobusa i na Slaviji, ovamo sad uključenje za hram za autokomandu gde smo mi živjeli tada i ćale šta će i stavi prst i staje Jugo. 55-ica je bio. Opa. 55, koje Pa boje? da, pa već sam ja ono bavanzao. Koje boje bilo? Bijela. I sad ja nemam To je pojma. prvi moj auto u Beogradu, kad sam tako? došao, da. 2.500 maraka. Opa. Sve što sam imao. Otišao na njega. Sve je otišlo na Da, i njega. sad ja vidim, tata priča s njim kao da ga zna. I onda u jednom trenutku kaže, tata, jel se čuješ sa kustom? A bili su neki brčići, ja ne znam da li je to bila moda. A ne, ili je bilo, ovde je tako, ovde je kosa ovamo duga, ovde kratka. Pripremao se za underground. Pa to znači koje godine moglo da bude? 93. Stvarno najgore, da. I Nele lepo stade, odbaci nas do kuće, nastavi A dalje. ja sam imao taj običaj kad je bilo to, taj haos sa prevozom, da stajem tako raj. Ali sam se borio naravno da niste predaleko od